držanje distance, ali prosto da nađeš neku svoju poziciju i svoje mesto gde jesi zaposleni, ali ipak nisi obični zaposleni i da tu ipak svi ljudi posmatraju i kako se ponašaš i kada dolaziš na posao i koliko si posvećen svemu tome. Mislim da je to vrlo bitno zaista za ljude koji počinju da rade, da zaista pokažu svoju neku požrtvovanost i ka poslu i ka firmi. Tako da, eto, možda ta neka, da kažem, svesnost o svojoj važnosti u samoj kompaniji.